dan, poštovani gledalci. Evo, odavde je počelo sve. Najavljivali smo vam festival Šljivu u Blacu, Šljivu moje 2007. Evo, došao i taj dan. Kao što vidite, za mene festival Šljive je počeo. Večeras je svečano otvaranje. Večeras u 20 časova gostuju braća Bajić. U 20 časova i 30 minuta je svečano otvaranje, gde će se obratiti svojim građanima predsednik opštine Nebojša Milosavljević, kao i ministar poljoprivrede i šumarstva, gospodin Slobodan Milosavljević. U 21 čas gostuje U grupa. U svakom slučaju očekuje vas super zabava, mi vas očekujemo, vozić je spreman da vas provoza, izvolite, dođite, bit će vam zabavno sigurno. Ovde gde ja sedim trenutno, večeras će biti bina za naše goste. Na ovom mestu će jedna od kamera televizije Blace prenositi otvaranje festivala Šljive Šljivo moje 2007. Dođite i uživajte sa nama.